Gde ste, brate? Ja sam Moca, imigrant, brate, a vi gledate prvo izdanje moje nove rubrike Imigrantski prevodi. Jer na mojim silnim putovanjima, brate, kroz planetu Zemlju, znači Trst, znači Prag, znači Nemačka, naravno, imao sam sreće da upoznam mnoge, brate, domorodce i imao sam sreće, brate, da saznam, da zaključim, da mi Bog dao dovoljno pameti, da skontam da je, brate, cijela razlika između svih ljudi, te, brate, na cijeloj planeti Zemlji, u tome što je, brate, isti kurac, samo drugo pakovanje. I pošto sam ja life coach i sad ta proseravanja, hoću da nađem neke načine da te, brate, to moje znanje kapitalizuje na vašu sreću, razumeš? I onda sam odlučio da vam, brate, približim malo svetsku kulturu, brate, jer što više znate o svetu, to više kapirate. A zašto sve to hoću da vam pričam? Zato što, brate, posljednji put sad kad sam živeo u Švabiji, brate, i to, baš me pucala neka nostalgija za Srbijom, ono, mnogo mi se vraćalo, brate, ovde. I sad kad sam se vratio, baš sam se onako podsjetio te, brate, da su ovde ljudi jako retardirani. Ali, ljudi, ne brinite se, brate, jer niste jedini. Mada to što te, bra, niste jedini, ne znači da treba da budete retardirani i da ne treba da se trudite da ne budete retardirani. I pošto sam već razvukao, brate, ovaj intro za ovaj klip, ko da smo pešačili do Majne, ajde da se bacimo na tu pesmu koju hoću da vam prevedem. Pesma je, brate, na nemačkom jeziku, čuo sam je u Nemačkoj, pustile su mi je kolege, brate, Nemci i sve to. Nije savršena pesma, ima svoje mane, ali ako izađete na sekundu iz buvljačkog stanja uma, možda možete da naučite te, bra, da je okej što, brate, ima tih nekih mana, da je možda to zapravo i cool i da nije mana, nego da možda, brate, samo deluje ko mana, brate, vašem buvljačkom mozgu. I sad kad je, brate, taj deo predgovora gotov, idemo na sledeći, brate, a to je da je ova pesma veoma, brate, zanimljiva i izgotivljena, brate, u Švabiji, zato što, brate, je u izvedbi nekog neonacističkog benda, brate, što tamo ljudi, naravno, ne podržavaju, mislim, zabranjeno im je, brate, zakonom, skupe su kazne. I poenta je da je to bend koji radi neku, brate, ono, gitarsko-distorzivnu, brate, muziku, razumeš? I onda imaju takav vokal, brate. Ono što kod nas kažu po pijaci, kažu to je kad se neko dere u pesmi. Tako, brate. Samo u ovoj pesmi konkretno nema distorzije i to, brate, i onda je baš jako zanimljiv sklop, brate, muzički. Ali zašto zapravo gotive ljudi pesmu? Gotive zbog poruke, jer iako je band ono nastao sa jebi ga, ima manu u filozofiji svog nastanka. Ova pesma konkretno se bavi, brate, nekom emocijom koju ono kao baš svi te, bra, svi to prolaze, brate, i tu pesmu jednako gotive i, brate, Jevreji, brate, i, brate, Sloveni, brate, i Arapi, brate, mislim, koji razumeju nemački jezik ili kojima je prevedeno, ili koji se ne groze, brate, nemačkog jezika. Uglavnom svi je, brate, gotive, razumeš, zato što je cool. I krećemo na pesmu. Konačno! Pa kaže... Gestern war ich in der Kneipe, einfach einen trinken. Juče sam bio u kafani samo na jednom piću. Samo da odem što dalje od gajbe, da ne gledam bedu, brate. Ständig Stress mit der Alten, keine Kohle im Portemonnaie. Uvek sranja s matorcima i s kitom u novčaniku. Ich spüle es einfach runter, dann tut es nicht mehr weh. Dezinficiram sve muke koje me smaraju. Denn ich bin Alkoholiker. Ich bin Alkoholiker. Ich bin Alkoholiker. Ich bin Alkoholiker. Ovaj deo na nemačkom znači ja sam alkoholičar. To kaže. Morgens auf der Arbeit, da fang ich schon an. Kaže, a sutrada na poslu, tu već, brate, počinjem.
eine Flasche Wodka. Sie lächelt mich an. Kaže, vidim flašu vodke i nasmeje mi se. Abends in der Kneipe, den Platz am Tresen reserviert. A uveče u kafani rezervisano mesto na šanku. 10 Bier und 20 Korn. Ja, ich habe es akzeptiert. Gde me ponude s 10 piva, brate, i 20 rakija. Šta da radim, prihvatio sam. Denn ich bin Alkoholiker. Ich bin Alkoholiker. Ja sam alkoholičar i pijem svaki dan. Ich bin Alkoholiker. Ich bin Alkoholiker. Bis zum Erbrechen. I ja sam alkoholičar, poenta pijem, brate, dok se ne ispovraća. Bei Mali um die Ecke, da bin ich längst bekannt. I sad ću, brate, da prilagodim prevod za srpsko tržište, brate, za moj omiljeni deo, zato što je, brate, scena koja mi se 800 puta, brate, desila u životu. Kaže, brate, u pekabeti iza ćoška znaju me od vajkada. Beim Zahlen an der Kasse, ja, da zittert meine Hand. Jer te, bra, kad plaćam na kasi, ruke mi se tresu, razumeš? Was die Leute von mir denken, ist mir völlig scheißegal. Šta mi se ljudi, brate, o meni, zabole me kurčina. Ich will besoffen sein, alle anderen können mich mal. Hoću da se napijem, a ostalo me ne zanima. Nešto tako, brate, ne znam najbolje ovaj deo, brate, da prevedem. Denn ich bin Alkoholiker. Ich bin Alkoholiker. Ich bin Alkoholiker. Ich bin Alkoholiker. Bis zum Erbrechen. Eto vidite, dragi gledaoci, brate, znači kaže vam isti kurac, drugo pakovanje, brate, njemu se tresu ruke, meni se tresu ruke, brate, vama je smor gajbi jer su amatorci retardirani, brate, njemu isto, brate, meni isto, brate, svima, brate, svi imaju neku kitu novčaniku, brate, čak i s parama i sad da ne dužim, ali jedino pozitivnim stavom te, bra, putem mog life coachinga, proučavanjem, brate, retardiranih sranja, možete da izvučete neke pozitivne poruke, brate. Samo sam to htjela da kažem. Nema veze, samo kaži i samo kaži.